Zdravstvo, zdravstvo moje ne vide, danas imam koje me stvari nerviraju kod Bele. Inače, Bela je moj laming, sad ću te donesem. Ona je tu iza mene, da si iza kamer, iza stalka, iza svih ovih čuda što imam ovde, okolo mislim. I danas sam tu, nažalost, bez Anđela spao, uđer sam oko nje kući, oko pola devet. I da treba večeras, i treba, to je večeras će prespava kod mene. I mislila sam da imam kod nje da snimam neke videa, ali ona spava. I zato ću ja da snimam nekoliko videa bez nje, pa kada ona dođe uveče ćemo možda snimati njenu morning rutinu. Ili tako nešto smislit ćemo, za večera će nešto bude spektakularno. Tako da ja idem po Belu, samo malo. Inače, da. Prva stvar koja me nervira jeste upravo ova. Što cijel dan spava i spava i spava. I u pola deset. Normalno ja lajem negdje oko devet. Pola devet, devet. Ja kad zaspim, čim ja zaspim? Ona počne da grebe, i da grebe, i da grebe. A cijel dan spava. Cijel dan. Tako da, eto. Za malo da mi spadnu, hvatila sam je. Nema veze. Mislim, ima veze, ali da... Sljedeća stvar jeste što grize. To me toliko nervira. Jer mi se igramo tako i igramo i igramo. I ona, evo sad je počela da grize, nemoj. I ona počne da grize. Sljedeća stvar što me malo nervira. Jeste da se zalaži ovde. Ili ovde. Malo me nervira, ali dobro. Sljedeća stvar koja me nervira kod Bele. Što se umiva. Zašto mora da se umiva? Uzme. Ovako pljuju u njenim šepicima ili rukama se jedna. I ovako. To mi je nekako slatko, a nekako me nervira. Sljedeća stvar je da pravi veliki lom. On je u akvarijumu, pošto nisam tako da kaže zbog nepoznatih razloga. Ono u akvarijumu prvi toliki neredi lom. Ja to svaki dan moram da čistim. Svaki dan. Prospe ima ono kao cevčicu, ja kažem, da razumem tako, za vodu i ono to sve prospe. Penje se, penje se, penje se. I onda ona kao cevčica pukne. Ono unutra pukne i curi voda. Ja svaki dan moram da je menjam trinu. Znači, nervira me to kod nje mnogo. Sljedeća stvar što me nervira i malo mi je žao, ona je rodila bebu, to je Sleminga. I ona, ako njih ne vidi, ona ih jede. Bukvalno uzme, ubije ih i to mrtvo, to je da kažemo leš, pojede. To mi je toliko odvratno i to me toliko nervira kod nje. Rodila je malog Leminga pre godinu dana. Sive boje, ovo lik je bio. Bukvalno kao neka, nemoj, kao neka lutkica. Ja sam to našla mrtvo posle nekoliko dana, a ne moguće da je rodila mrtvo, jer... Odmah tog dana sam našla malo bez očiju i pipkala sam ga ovako. I posle nekoliko, da kažem godina, posle nekoliko sati sam, nisam našla tu. Smiri se više. Posle nekoliko, kao opet godina, posle nekoliko dana sam, posle nekoliko sati, bože, posle nekoliko sati, to telo više nije bilo. Znači, pretražila sam sve. Cijelu trinu sam prosila na tepihu. A tu se jede skuplja. I vratila sam i nisam našla to telo više. Ona je verovatno pojela. Jer... Evo. Niste vidjeli, a umivala se. Ne da grizeš.
dizaš. I eto, to su nekoliko, da kažemo, činjenica o njoj i stvari koje me nerviraju kod Bela. Ako vam se dobro video, da ga lajkujte, share, subscribe se na moj kanal i mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!